stavila tačku na nagađanja. Iako svi znaju da Saša Popović i Suzana Jovanović lepo žive zbog karijera koje su sagradili prethodnih decenija, pevačica kaže da su je povredile priče o kupovini automobila vrednog 300.000 evra. Moj suprug je otišao na sajam automobila, nekoga je sliko je poslao medijima da je kupio Maybach od 300.000 evra, a to nije tačno. Ja da sednem u kabinu pilota često vidim kako to izgleda, da li će neko napisati da sam kupila privatan avion. Time se bode prst u oko. Mi smo roditelji, imamo decu, pa jer treba da izađemo na ulicu da očekujem nešto loše da mi se desi samo zato što misle da imamo vozni park od 800.000 evra, a to nema veze sa istinom. Pa ljudi moji, ja se vozim u Smartu, Sali ja vozim u starog ML-a iz 2007. godine. Mi smo skromni i to može svako da vam kaže ko nas poznaje. Ostalom, on je zaslužio da posle 40 godina rada sebi kupi novi auto ili mora od nekoga da traži dozvolu. Pomalo ljutito pita Suzana, koja priznaje da je u posljednje vreme postala jako osetljiva. Boli me nepravda jer sve radim u duhu pravog hrišćanina i onda me udari tako nešto nepravedno, pa se pitam, Bože, šta je ovo? Šta treba da radim da ne bi dolazilo do ovoga i onda shvatim da sam nemoćna? Pisalo si da bračni par ne plaće porez, što Suzana demantuje. Plaćamo porez, da nije tako, već bi nam davna inspekcija pokucala na vrata, plaćamo i porez iz stroju, komunalije ili telefone, pa da stavimo tačku na to, kaže pevačica koja je u braku sa Popovićem 25 godina, dok iz prethodnog braka ima sina kojeg je Saša prihvatio kao svoje dete. Nikada sam mlađe bila, nisam dolazila ni u kakvo iskušenje kada je odnos sa muškarcem u pitanju, već sam radila sve u skladu sa svojim godinama. Doček nove godine planirali su da provedu u svom domu. Nedavno su u javnosti pojavila priča da je Saša napisao testament. To je nečija pokvarana mašta koja živog i zdravog čovjeka stavlja u kontekst da je, ne daj Bože, bolestan i da je morao da napiše testament. Igraju se ljudi sa osjećanjima, pa i mi smo živa bića, krvi i mesa. To me strašno pogodilo. Sale se smeja, ali ja sam ta koji je uznemirilo. Ja na njega gledam kao na supruga koji će mi sutra pomoći da još malo izvedem decu na pravi put, iako su završili škole, ali da još neke lepe stvari uradimo.